Ćao svi, ja sam Sanja, dobrodošli na moj YouTube kanal, dobrodošli u još jedan video koji će i ovoga puta biti vezan naravno za narcisoidnost. Danas sam izabrala za temu nešto što me podstaklo u komunikaciji sa vama, što sa ljudima sa kojima radim, što sa ljudima koji mi svakodnevno pišu, što sam podstaknuta komentarima koji se nalaze ispod videa, pogotovo ispod onog videa o istinoljupcima. Pozdravljam vas sve, volim vas sve, ljubim vas sve, super su komentari, drago mi je da ste se javili. Međutim, postoji jedan fenomen kada mi koji je vrlo razumljiv. Danas ćemo i pričati o tome zbog čega mi to radimo. Kada mi sad dođemo do zaključaka i kada mi otkrijemo tu eureku i kada mi shvatimo šta se dešava i sad ti tu povežeš sve kockice, sve se to složilo u jednu priču i onda sledi ono ja ću sad njemu ili njoj da kažem šta je on i ko je on. I upravo ispod tog videa o istinoljupcima postojalo je nekoliko komentara gde ljudi zaista govore, kaže ja kažem istinu i govorim istinu i kažem znači, šta se dešava i govorim njemu, ali on ne shvata i dalje sam ja u nepravdi, i dalje sam ja i tako i bla bla bla. I ja govorim u ovim videima često jednu frazu, a to je radikalno prihvatanje istine. Kada je odnos sa narcisom u pitanju, radikalno prihvatanje istine znači prihvatiti apsolutno njihovu prirodu. Kroz videe smo govorili da ne mogu da preuzmu odgovornost, da nemaju sposobnost samo preispitivanja, da nemaju empatiju ili je taj kapacitet vrlo ograničen. I kada se ta istina konačno prihvati i kada je to zaista podignuto u svest, e onda se zaključuje i radikalnim prihvatanjem te istine, zaključuje se da nikakvog efekta nema to što ćeš takvoj osobi, takvog profila reći nešto, šta više, situacija može vrlo da se pogorša. Mi ćemo danas pričati o posledicama i o efektima toga kada mi pozivamo njih na odgovornost i kada govorimo o njima u lice da su oni narcisi. Istina ne trpi nikakvu manipulaciju, nikakve laži, ništa. I upravo zato tu nema efekta. I pričat ćemo kako istina, gde bi trebalo da se usmeri da bi ona dobila svoj sjaj. Dakle, još jednom ponavljam, istina ne trpi nikakve manipulacije, ne trpi nikakve laži, ne trpi ništa od toga. I upravo zbog toga nema efekta. To je sad već na nekom višem filozofskom nivou, a sada idemo na praktične stvari. Zašto, šta se dešava i koje su alternative da narcisu kažemo da je on zaista narcis? Zašto se dešava taj poriv u nama? Dakle, kada mi shvatimo šta se tu desilo, pa sad to, sad ja ću njemu da kažem ko je on i šta je on. E, u tom smislu, jedan od prvih razloga jeste zato što imamo taj nevjerovatan osjećaj nepravde i želimo da tu nepravdu ispravimo. Međutim, ono što je radikalno prihvatanje istine jeste da mi je jako žao što moram da kažem, ali svet je jedno nepravedno mesto. Mislim, pogotovo danas i uglavnom. Osjećaj te nepravde u empatičnim ljudima, da tako tu neko tumara, da bljuje vatru, da je agresivan, da manipuliše i tako dalje, prosto budi tu želju u ljudima da tu nepravdu isprave. Ali opet istina, šta je ovde? Suštinska istina je da prosto oni to ne mogu da prihvate, to je jedna stvar, a druga stvar jeste da je svet nepravedno mesto. Mislim, naravno postoji pravda, ali isto tako postoji nepravda. Da ne postoji, ne bi postojala, mislim, ona reč za to. Narcisi su ljudi koji apsolutno su u nemogućstvu da osete bilo koji reciprocitet osjećanja. Nemaju empatiju, dakle, to je prihvatanje istine. To su ljudi koji ne mogu da osete jednostavnost. Dakle, apsolutno milion puta rečeno do sada, vrlo su ograničenog emotivnog kapaciteta i ono na što se svode njihove osjećanja su jednostavno ljubomora, savist, kontrola, želja za dominacijom i sve ono što smo pričali do sada. Dakle, time što mislite da ćete ispraviti nepravdu,
To apsolutno zaboravite na to, nepravda postoji i nikakve karme. Znači, to ono kao sad ti očekuješ, dobri ljudi su nagrađeni, loši ljudi nisu nagrađeni ili su kažnjeni, to ne postoji. Meni je jako žao, ali to jednostavno ne postoji. To, mislim, to iskustveno vidiš u životu i to je tako. I onda kada prihvatiš tu istinu, zaista počinješ i da činiš dobra dela, ne nadajući se ti nešto biti nagrađen sad za to, nego zato što si suštinski dobar čovjek. I prosto da postoji ta nepravda i da to prihvatiš. Ali nećeš ti ispravljajući neku krivu drinu koju nemoguće ispraviti, uraditi nešto i na taj način doprineti, već nečim drugim. Jedna od stvari koja također nas dovodi do toga da kažemo narcisu da je narcis, jeste da mi na taj način pokušavamo njega da osvestimo i da ga edukujemo. I onda sad ti kažeš njemu, evo vidiš, znači ti se tako i tako ponašaš, to je narcisoidni način ponašanja, pa mu pokažeš video, pa kažeš sve lepo, potanko i tako dalje i tako dalje, što je jako strašno. Najčešće se u tim trenucima otključava sramota, a sramota znamo kako se procesuira u narcisoidnom biću, dakle odlazi u narcisoidnu ljutnju gdje ćete dobiti agresiju, gdje ćete dobiti gaslajtovanje, gdje ćete dobiti manipulaciju, kasnije ćemo pričati kako oni reaguju sa primjerima na to kada ih prosto prozovemo na to da su narcisi. I dovodite zaista sebe u opasnost. I ne samo sebe, nego sve ljude koji govore to. Dakle, meni je pun inbox njihovih sranja. I to je tako. I prosto nikada, znači psiholozi, kada imaju narcisoidnu osobu ispred sebe, ona njemu ne, znači ti ljudi neće njemu reći, e kao ti si narcis, ovo ono i to ti dijagnoza. To tako ne ide. Nego, mislim, to su postupci kako se objašnjava, kako se uvodi u dijagnozu. Mislim, neću da govorim o tome, nisam kompetentna, ali to se tako radi otprilike. Znači, ništa se neće postići. Zašto? Zato što nema kapacitet da vas sluša, nema kapacitet za dijalog i, znači, na kraju krajeva nije ga briga. Znači, nema osjećaj empatije, šta ga briga šta vi pričate? Znači, pričate sa androidom. I to vam kažem. I sad vi pokazujete videe, pokazujete ovo, pokazujete ono i onda tako proganjaju i te ljude koji pokušavaju da pomognu. Znači, to je radikalno prihvatanje istine. Shvatiti. Znači, da oni apsolutno ne mogu da budu uključeni u dijalog sa drugom osobom i da ih nije apsolutno ni briga. To se dešava često i to je isto jako razumljivo kada su deca u pitanju i kada sad, na primjer, ti njemu pokušavaš da objasniš da to što radi povređuje decu. Znači da ima narcisoidan način ponašanja i da mora da se dozove pameti, ali opet ništa se time neće postići. Znači postaće još gore. Tako da je jako neefikasno pokušavati da ti nađeš tu negde empatični prostor u narcisoidnoj osobi. Zašto? Zato što je laž. E to je to. Zato što nije istina. Zato što je nerealno. I kada ti pokušaš to negde da uradiš, dobit ćeš gaslajtovanje, manipulaciju, tretman ćutanjem ili agresiju. To vam je isto, na primjer, ono kada vi narcisu pokušavate da ga stavite u sobstvenu ulogu, pa mu kažete, a kako bi se ti osjećao da sam ja, na primjer, to uradio ili uradila? Ali, mislim, ljudi morate shvatiti da njih boli uvo. Znači, ti tako možeš da razgovaraš sa čovjekom koji ima dušu, koji je empatičan, a ne sa narcisoidnom osobom. Znači, sa njima pričat ćemo koje su alternative. Ali to su vrlo površne komunikacije, jer ti odnosi su površni. Tu nema odnosa, tu nema intima. Pričali smo toliko puta da oni jako imaju taj nizak stepen samopreispitivanja i da su retki osvešćeni narcisi i tim ljudima zaista svaka čast i oni se opet ne menjaju, nego imaju neke svoje načine života i načine ponašanja. I dalje je život sa njima komplikovan, težak, nije baš jednostavno i tako dalje. Znači, to mora prosto da se shvati. Znači, sad, zamislite sad da vi kažete, ti si narcis, i on kaže, jaj, da, super, baš ti hvala što si mi pomogla, idemo sad na terapiju i bit će nam strava. Ali vi to očekujete. Znači, realno očekivanje. Znači, šta će se desiti i kako će to, mislim, ispast na kraju. Mislim, ludilo će biti na sve strane, koji obično. Također, jedan od načina jeste da ljudi pokušavaju da nazovu narcise narcisima kada su u društvu drugih ljudi, ne bili dobili podršku, ne bili dokazali nešto drugim ljudima. Međutim, znate da su narcisi maestralni manipulatori i oni će to vrlo lepo izmanipulizati, na kraju ćete vi biti ismevani
od strane tog društva. Dakle, to nije rešenje. Dakle, to nije rešenje kako njemu objasniti, osvetiti se ili šta god da je on narcis. Ali na kraju ćemo pričati, postoji način i za to. Jedan od, mislim, vrlo čestih uzroka cele te priče jeste da imate tu nadu da će da se promeni. I to je ono o čemu sam pričala, to su ta nerealna očekivanja gde vi pokušavate da nešto objasnite, on kao navodno shvatio i sada je vrlo opasno zato što se priča o narcisoidnosti na sve strane. Naravno, i oni imaju pristup internetu, oni su vrlo dobri manipulatori, pa onda tako glume da idu na te terapije i da se menjaju i šta ti ja znam, nije ni loše napraviti video o tome, jer kako mi napredujemo, tako napreduju i oni naravno u njihovim strategijama, tako da to mora da se prati uzročno posledično, ali svakako ne menjaju se. I mislim, ja u životu to nisam srela, ni čak, kažem, pričala sam i sa narcisima koji su ljudi prihvatili ko su i šta su, ni oni nisu se promenili sad, ono, vaskrsli i postali ljudi, ne znam kakve, bogate empatije u sebi. Nego vode svoj život onako kako znaju i umeju. Ali mislim, to rade stručnjaci. Tako da, u tom smislu, ta nada nije istina. O tome priča. Znači, ti njemu možeš govoriti istinu koliko god hoćeš, ali ti nisi prihvatio istinu kakva jest. Znači, prihvatanje istine je ključ. A ne da ti pričaš ko papagaj ono svima što jesu činjenice, ali istina mora da ima svoj kontekst. Znači, širu sliku. Šta se tu dešava? I onda ona dobija prosto na efektu, na nagradama i tako dalje i tako dalje. I na kraju imamo, dakle, taj princip osvete gde mi sad želimo njih da povredimo, želimo da kažemo, znači, šta su oni, ko su oni, ali prosto, evo, toliko puta rečeno do sada, to apsolutno nema nikakvog efekta. Ovo su neki od najčešćih razloga zašto mi želimo da narcise nazovemo njim, imamo taj poriv da im kažemo to šta su u oči. I sada ćemo da pričamo o tome kakvi su efekti toga. I šta ćete vi dobiti tim? I da ćete nešto u suštini dobiti tim? Ono što će se desiti, kao što sam i napomenula u ovom videu, jeste da će se aktivirati sram i da će to preći u narcisoidnu ljutnju, gde će doći do opet regrutovanja cele mašinerije i kreće sa gaslajtovanjem, kreće sa manipulacijama, kreće sa besom, kreće sa urlanjem i neretko više časovnim igranjem po ganglijama. Tako da, na primjer, ukoliko se desi to, oni će vama da kažu da vi niste normalni, da ste vi mentalno bolesni, da se to nikada nije desilo, da dramite bez ikakve osnove, da gledate tu sve i svašta, da je vas lako izmanipulisati i onda tako izvlače dokaze, pa šta se desilo sa ovim, pa ti znaš kako se ti ponašala ili ponašao u tom trenutku, jer ti znaš šta se desilo onda i onda i apsolutno ih nije briga to što pričate. Dakle, nema nikakvog efekta, samo će doći do gaslajtovanja, ljutnje i tako dalje i neretko se u ovoj situaciji dešava to da oni vas nazivaju, da ste vi narcisi sa listom dokaza. Znači, gde oni sad tu kreću, a šta se desilo kada si ti mene tretirala ćutnjom ili tretirao, šta se desi kada sam ja dobio tretman ćutanjem ili dobila i tako dalje i tako dalje. Znači, a opet moramo biti svesni svih naših ponašanja, malo ćemo se dotaći i toga kroz ovaj video, da ono što pričam, da empatični ljudi zaista nisu anđeli popadali sa neba i da mi imamo neke narcisoidne obrasce, što je normalno, ali to mora da se preispita na terapiji. Jer to su često repovi zlostavljanja i to pitanje da li sam ja narcis, mi smo snimila sam s Andrejem video, snimila sam i sama video vezano za tu temu. Znači, prosto i mi smo skloni nekoj pasivnoj agresiji, mi smo skloni nekim ljutnjama i mi smo skloni nerviranjima. I to je vrlo važno prihvatiti, zavisnostima. Znači, to je vrlo važno prihvatiti, ali prosto kod narcisa je sve to vrlo karakteristično. I šematično. Znači, koliko god jednostavno izgledalo, nekada je ova situacija vrlo kompleksna. I svaki video mora da se pogleda zaista da bi se kockice spojile. I što se tiče njihovih obrazaca i što se tiče naših obrazaca.
I to je jedini način da se to sklopi, da prihvatite istinu. Dakle, doći će do toga da će vas optužiti da ste vi narcis. I da vi ste ti koji ste takvi, takvi, takvi i takvi. I onda ćete otići na terapiju, onda će tamo doći do manipulacije. Jer znači ne može odmah da se provali prosto o čemu se radi. I morate shvatiti s kakvim ljudima prosto imate posla. I to je to. Ili, znači, kada dođe do toga, opet će prebacivati odgovornost i prebacivati krivicu na druge ljude, da su oni imali teško detinjstvo, da su drugi krivi zato što je on takav, da smo mi ti koji njih ne razumemo i tako dalje i tako dalje. Dakle, ono klasično njihovo prebacivanje odgovornosti na druge zato što ne umeju prosto da preuzmu sopstvenu odgovornost niti za dela, niti za nedela. I onda će tako reći, pa možda i ne bi bio besan ili besan, da ti nisi takav kakav si i tako. I onda te tako, mislim, hronično u sve ubija još više i više. I znači, obično su te njihove reakcije još drastičnije kada im govorimo da su narcisi, zato što to je potkovano tom sramotom, jer oni, pričali smo o tome, da duboko, duboko u sebi, oni zaista znaju da, mislim, nisu dobri ljudi. Zato imaju onu rečenicu, ja sam dobar čovjek, ja sam dobar čovjek. I to je to. I na kraju, vrlo je često da se dešava pasivna agresija i tretman ćutanjem i onda tako zaćute od tebe na vremenski period, na dan, dva, tri, nedelju, bilo je meseci ono, da ćuti, da ništa ne progovara i onda kad ti traumom, znači, se aktiviraš i kreneš da spašavaš i kreneš da popravljaš ono porodicu i kreneš da popravljaš ove stvar, e onda on kreće da te, da te maltretira pasivnom agresijom i kaže, a šta ti sad hoćeš da pričaš sa narcisom, pa ti si rekao ko sam ja, ti si rekao kakva sam ja žena i tako dalje i tako dalje. Dakle, ništa se ne dobija ovim, ništa, nema efekta. Zašto? Zato što je takva priroda tih ljudi. Ne zato što vi govorite laži, nego zato što nema poente. Znači, kao da govoriš zidu, ne vredi. Šta da se uradi povodom ovoga? Kako da se mi osvetimo? Kako da mi pokažemo njima da mi znamo ko su oni i šta su oni? To proizilazi iz radikalnog prihvatanja istine. Ono što je pametno da se uradi i mudro, ne reći, dakle, ne govoriti, jer to vodi u potpuno druge efekte ove o kojima smo pričali. Važno je uložiti tu energiju. Ukoliko znaš istinu, ukoliko si prihvatio istinu, važno je tu energiju uložiti u istinite stvari. I uložiti je u donošenje odluka. Uložiti je u donošenje odluka koje su zasnovane na istinitim činjenicama. Donositi istinite odluke. Prihvatiti situaciju i upotrebiti tu energiju u formiranje realnih očekivanja. Ukoliko si edukovan, pogotovo ukoliko si na terapiji. Dakle, prihvatiti situaciju takva kakva je i shvatiti, predvideti, jer vrlo je lako predvideti šta će se desiti i kako će se desiti, a ukoliko ste sa narcisom, to ste iskustveno i sami naučili. Treća stvar, sivi kamen. Znači, to se snimi video i to sam da zaboravim. Sivi kamen je jedini način komunikacije sa njima. To znači površna komunikacija, to znači emotivna distanca, to znači da ne deliš nikakve intimne stvari sa njima, svoje brige, svoje probleme, svoje planove, svoje dobre i loše stvari. S njima pričaš o vremenskoj prognozi, pričaš o tome šta si jeo za doručak, mada i tu će pokušati da se manipuliš, pričaš o tome koji je danas dan. Znači, sa površnim ljudima ide površna komunikacija. Znači, šta očekuješ ukoliko ti pričaš sa nekim o problemu nečije ličnosti? Znači, sa čovjekom koji nema dubinu? Znači, šta se očekuje? To je pitanje. Emotivna distanca. Ideš na terapiju, izađeš iz uloge žrtve, da te više ne boli to. Da shvatiš o čemu se radi. Da se ne ubacuješ, da presečeš traumu. Da shvatiš šta ti se desilo. Znači, to je poenta. I sve ovo govoriti ljudima, prijateljima, terapeutu, znači koji su vaša podrška i koji shvataju o čemu se radi. Kako im pokazati da su narcisi? Tako što ćeš polako da se izvlačiš iz toga. Da shvatiš i da pokažeš im delima, znači opet su dela u pitanju, da nisi izvor, da nisi vreća za boks,
da nisi vreća za istresanje nečijeg besa i emotivnog povraćanja ili šta već oni projektuju. Dakle, polako se izvlačiti iz toga. I kada opet pokuša da te usisa, opet se izvlačiti. I na taj način vrlo jasno daješ do znanja. I njemu, i deci, i okolini, i svima nama. Da si shvatio i da prosto razumeš kako na taj način govoriš sebi, deci, svetu, pa čak i tom narcisu, da je narcis. Dakle, tu je ključ. I to se zove prihvatio sam istinu radikalno, celokupno, znam ko sam ja, znam ko je on i sada je vreme da delam po istini. I to je to. To je nešto što oslobađa. Moj cilj, dakle, jeste da se ljudi upozore, da se na neki način edukuju, da se podstaknu, da počnu da zaista rade na sebi, ne bi li se oslobodili, mislim, svi ti bubašvaba. Ali i da postoje neki mehanizmi zaštite. Mi se možemo zaštititi, ali mi njih ne možemo niti menjati, niti Božemo sačuva istrebljivati, niti bilo koja konačna rešenja. Dakle, ali to je istina i to je realnost. Zato je vrlo važno shvatiti ko su narcisi, ko smo mi, ko ste vi sa svim svojim dobrim i lošim stranama. I kada prosto osvestiš svoje loše strane, to se fino obrađuje i dobija neki pun smisao i onda prihvataš sebe takvo kakav si i zaista onda težiš kad nekoj toj autentičnosti i živiš negde život u balansu. I to je tako. Tako da, govoriti njima u lice da su oni narcisi može biti vrlo opasno po vas, može biti dodatno zastrašujuće i za vas i za vašu okolinu, pa čak i za vašu decu. Možete da očekujete najrazličitije vidove agresije. Nikada nećete dobiti, ja glavu dajem, ono što nerealno možda očekujete, a to je razumevanje, to je preispitivanje, to je slušanje vaš šta vam priča, za rad nekih viših ciljeva, to se nikada neće desiti. Zašto? Zato što moramo da prihvatimo, da vidimo, da zaista shvatimo ko su zaista narcisi. I prosto kada se to shvati, onda, kao što sam i rekla, se dela po tim istinitim činjenicama i na taj način negde život zaista dobija neki smisao. Eto. U principu, svaki, naravno, čovjek slobodan da svoje izbore donosi sam. I to je vrlo odgovorno i to je jako lepo. Ali prosto, ukoliko budete željeli da ih nazovete narcisima, ja sam eto volela da pokušam da objasnim šta će se desiti i šta ćete time postići u suštini ukoliko to budete uradili. Ali i koliko budete uradili, sve ovo što želite zaista razumljivo je, jer prosto ipak ste samo čovek plus čovek koji je živeo sa narcisom, tako da ta duša verovatno vrišti na sve strane i traži izlaz. Eto, toliko za ovaj video. Nadam se da vam se dopao. Ukoliko jeste, lajkujte, prijavite se na kanal. Sve znate, komentarišite dole. Pišite mi ukoliko znate nešto na ovu temu, ukoliko imate iskustva, znači neka konkretna iskustva, ovdje da ljudi čitaju, da prosto znaju šta da očekuju ukoliko se to desi. Tako da, eto, puno vas ljubim i pozdravljam. Vidimo se vrlo uskoro u sljedećem videu. Ćao!